Jasna, dobar dan. Dobar dan, Bobo. Kaži nam, molim te, šta te opredelilo da kupiš viljuškar u firmi Jugosistem, viljuškar brenda Lonking? Pa pre svega potreba za viljuškarom, zato što imamo logistički centar, a s druge strane sigurnost i pouzdanost vas kao partnera dugogodišnjih. Kaži nam, molim te, ukratko čime se vaša firma bavi? Mi smo pre svega carinski magacin, imamo logistički centar u Šimanovcima od blizu 3000 kvadrata sa regalnim sistemima, tako da su nam viljuškari od velike pomoći u radu. I to je nešto što u principu stalno ulažemo u to. Dobro, vi ste kupili viljuškar Lonking od 3,5 tone, elektroviljuškar. Tako je. I kakvi su prvi utisci? A pre svega smo ga kupili po vašem savjetu. Da. Pomogli ste dosta u izboru, ja se zahvaljujem na tome. Utisi vrhunski. Viljuškar je odličan, stabilan, pouzdan, što je nama negde i najbitnije u poslovanju obzirom na podizanje na veće visine tereta. Da. Vi ste kupili sa podizanjem na 5 metara. Na 5 metara. Triplex kran. Tako je, triplex kran i koristite tu visinu i nema problema ni kod podizanja na te velike visine. Čak i velikih tereta, to je teški teret. Da. Mislite da je kupovina elektroviljuškara dobar izbor bio? Odličan. Da. Došli smo po još nešto. Da. Samo da se dogovorimo da vidimo šta je u opticaju. Znači da ste baš zadovoljni čim razmišljate o kupovini sledećeg. Ono što je kod nas u biznesu ključno jeste da viljuškari koje mi koristimo mogu fizički da uđu u kontejner zbog visine, tako da je nam uvek fokus na triplex stranu. Vaš je savjet bio stvarno na mjestu, pouzdani ste i evo nas ponovo smo tu. Šta je ono o čemu sad razmišljate za narednu kupovinu? Pa nešto većih nosivosti, pre svega 7 do 10 tona nosivosti, tako je. Nešto smo razgledali, ali očekujemo vašu pomoć i savjeta. To su ozbiljne mašine. Tako je. Dobro, naravno da napravit ćemo ponudu sigurno koja će biti u skladu i sa ovom prethodnom i verujem da ćete biti zadovoljni kod narednih kupovina. A kaži mi, šta bi onako izdvojila u par reči sada kada bi sumirala neku saradnju sa Jugosistemom i sa viljuškarima brenda Lonking? A pre svega posvećenost vaših zaposlenih i tebe takođe, uključenost u izbor, pomoć pri izboru i sam taj moment sigurnosti. Ja sam negde prosto bila slobodna da pozovem i da kažem treba mi to i to, trebalo bi nam to i to i oslonili smo se na vaša znanja i iskustva i mi smo pogrešili. Ja bih dodao i lakoću. I lakoću, o tome da ne govorim. Lakoću komunikacije i saradnje. Tako je. Kako vidite servisnu podršku naše firme prema vama? Pa za sada stvarno sve na mjestu, s tim da bih naglasila da mi nismo imali potrebe za tim još uvek, ali svakako za svaku nedoumicu, svake pitanje koje su kolege imale, obzirom da je stigao novi viljuškar sa kojim nemaju iskustva, stvarno je podrška bila Da, vi još niste imali ni potrebe za servisnom podrškom, ali tu ćete sigurno biti zadovoljni. Su kolege imale nekih pitanja vezano za dosikanje tečnosti, vode i tome slično i stvarno sve je u najkraćem roku. Pretpostavljam preporuka drugima da bi... A uvek, da. Primetilo se kod nas, dosta je ljudi primetilo novi viljuškar, tako da smo od srca rekli gde smo ga kupili. Dobro, hvala ti. Rečenica za kraj? Birajte Jugosistem, super su. Hvala ti, svaka čast. Hvala tebi.